Zna se šta je Novi Sad i šta Novi Sad predstavlja. Nemamo mi džabe institucije kao što su Matica Srpska, koja je osnovana još 1826. a 1864. preseljena u Novi Sad. Onda drugo ime za Novi Sad je Srpska Tina. Takođe, Novi Sad je dom Sterijinog pozorja, Novi Sad je dom Egzita, Novi Sad je dom mnogih kulturnih institucija, muzeja, galerija, recimo Galerija Matice Srpske, Galerija Pavla Beljanskog, znači samim tim kandidovao se na neki način već za Evropsku prestonicu kulture. Ovo su samo neki mali segmenti onoga što ovaj grad u kulturnom smislu može da ponudi. Kada je kulturni život u pitanju, mislim da nas preporučuje ovo sve što sam ja malo pre navela. Znači, Matica Srpska nije zato što sam ja sekretar redakcije letopisa Matice Srpske, ali Matica Srpska je dom najstarijeg književnog časopisa u Evropi, letopisa Matice Srpske, koji je stariji od same Matice, znači osnovan je pokrenut 1824. godine. Znači, mislim da je sama ta činjenica jedna od osnovnih karakteristika koja može da nas deklariše za jedan grad koji treba da se kandiduje za tako jednu laskavu titulu, ili ipak nije mala stvari biti znači, grad u kome je rođen najstariji književni časopis u Evropi. Pod jedan. Znači, onda, spomenula sam Sterijino pozorište, Srpsko narodno pozorište je jedno od najstarijih pozorišta u ovom delu Evrope. Znači, svi znamo ko je bio Sterija, znamo koliko je duga tradicija tog Sterijinog pozorja koje svake godine, evo sad baš upravo završeno, znači u junu mesecu i ove godine kao i svake godine koliko skupi naroda, u stvari ljudi koji se bave kulturom, koji vole kulturu. Onda Exit koji je već postao brend prepoznatljiv Novog Sada i Petoradinske tvrđave. Onda tu su, znači, kažem, i naša galerija Pavla Beljanskog, galerija Matice Srpske, muzeji, znači muzeji na tvrđavi, muzeji u gradu, onda čak i sinagoga koja prima u svoje okrilje mnoge i dom je mnogim kulturnim dešavanjima, novosadske muzičke večeri, znači sve je to nešto što nas deklariše neki rang po meni gradova koji ovoj laskoj tituli na neki način dolikuju. Sad, ono što je možda malo po meni neka manjkavost, to je, znamo da je Vojvodina multietnička i multikulturna sredina. Znamo da Novi Sad dosta na tome polaže, ali mislim da bi se moglo još malo do te 2021. godine u prvi plan staviti i neke druge kulturne vrednosti tipa slovačkih, mađarskih, rusinskih koji žive ovde ravnopravno s nama. Mi jeste da njima dajemo dovoljno prostora, ali to su uglavnom prostori recimo u Bačkom Petrovcu i tako u mestima gde je većinsko stanovništvo, znači ili Slovaci ili Rusini. Moglo bi to malo i u Novi Sad da uđe, da bi se predstavili toj Evropi onakvim kakvim zaista jesmo. O tome sam baš pitanju razmišljala i mislim da možda moj predlog bi bio da se ugledamo na neke evropske prestonice, znači da do te 2021. godine imamo sasvim dovoljno vremena. Organizujemo neku izložbu koja nije, znači recimo umetničku, da pokušamo da dovedemo Van Gogha ili tako slikara tog ranga u Novi Sad, u naše galerije ili neke tog tipa neku izložbu da bi na neki način i našim ljudima ovde koji žive omogućili da vide jednu takvu slikarsku, recimo ja sam se vezala za Van Gogha, ali bilo kog druge, nekog flamanskog slikara, Rubensa, Rembrandta, mislim neko svetski poznato slikarsko ime iz istorije, da bi naše publici koja recimo nije mogla da otputuje ni u Budimpeštu kad su bile izložbe ni nigde, na neki način omogućili da tako nešto vide, a to mislim da bi do 2021. godine, ako se kandidujemo za tako jednu laskavu titulu, možda bilo i moguće. To je sad malo i trik pitanje. Znači, oplemenit će se samo oni koje kultura interesuje. One koga kultura ne interesuje, njemu će biti svejedno da li Novi Sad evropska prestonica kulture ili nije, ali ljudi koje to zaista zanima.
koji su ljubitelji kulture, koji posećuju sve naše manifestacije u Novom Sadu i možda u Beogradu, jer tamo mogu da odu, mislim da će biti prijatno iznenađeni, će im se pružiti možda taj neki duh Evrope koji ne mogu svi da osete, a u tako nekoj atmosferi, situaciji će ga sigurno osetiti i približit će im se, znači sigurno će ih kulturno plemeniti, a bit će i ponosni, pošto su, ako su kulturno osvešćeni građani Novog Sada, bit će ponosni što je njihov grad na takvoj poziciji u tom trenutku. Voljela bih da vidim nešto što možda nam nije dostupno ovako svaki dan, nešto najmoćnije iz evropske prvo, pa onda i iz svetske kulture. Nešto možda što je nesvakidašnje na ovaj prostor, možda nešto čak i iz Latinske Amerike, ako bi moglo recimo da se prenese kao neki eksponat što simbolizuje neku drugu kulturu koja bi se nama na taj način približila. Ja bih voljela iskreno 2021. da letopis i dalje izlazi, što se nadam da će biti ako nije prekinuo svoje izlaženje od 1824. Ne vidim zašto 2021. ne bi bilo letopisa. Voljela bih da letopis i dalje ostane veran svojoj tradiciji, znači da bude časopis koji će biti dostupan i široj čitalačkoj publici, a i užoj stručnoj, i da prati trendove kao što to radi svih ovih godina. Znači, recimo, i sada letopis prati trendove ovog perioda, ovog segmenta 21. veka, to znači uveli smo u rubrike poput bloga, poput letopisa, surfovanja, poput prikaza filmova, znači prati savremene tokove, a istovremeno imamo i rubrike kao što su eseji, svedočanstva, gde mogu da se pročitaju i neki interesantni zapisi iz istorije, iz književnosti, iz čiste istorije, iz kulturologije, koji svedoče o nekim prošlim vremenima. Tako da je letopis ta neka simbioza tradicije i modernosti i nadam se da će u tom ritmu nastaviti i da će tu 2021. godinu dočekati u tom ruhu, jer mislim da je to jedini pravi put za opstanak ovog časopisa.